I pozdrav svima ljudi, ovdje je Lio s nama. Janel, evo tu sam, vidite. Znači ovaj specijalni video imamo dupli kadar, brate. Znači, dva kadra, brate. Dvije kamere, zašto? Ne znamo ako vi ste već prepoznali ovo mjesto, ali inače igrat ćemo skrivača. Znači, ko počinje prije, predstavim mi tuč. Ajmo igrat kamen, škari, papir. Papir je ruka. Ne, ajde, ja se sakrivam, čao. Ajde, spremni, ja se idem sakrivat, ti ćeš sad... Ajde, di ću sad ja... Čekaj, nemoj ti, alo! Tako stoji. Tako stoji. A dobro, nećemo niti jako teško. Lio? Ja sam Lio. Ti si ja. Ajde, spremna sam. Ljudi, da idemo. Ovo Ajde! Gdje je moglić? Da vidimo nešto. Ljudi, ako ne znate, ovdje su Bobi i Patrik se lovili. Ovo tu ne pojma šta da. Što piše ovdje? Već bitno nemamo vremena. Moramo, ne znam koliko minuta, ali moramo brzo traje šta da. Neko sam ubio, kaj imam travu barem. Ti si se sakrila. Da li si, neki hint, nešto? Ne. A, wow, hint. Ček, možda ti mi čučiš. Si čučula? Ne. O, čekaj, sad jesam. Sam barem blizu, daj. Ne znam. Da, jes, vidim te kao. Okej, ne, sad više ne. Neće ti više govoriti. Sad jesi otišla na pora. Pa, ne. Si u prostoriji ili nekako vani? Vani. Okej, brate, mili brate. Tu sam vidio da si otišla, brate. Brate, mili, kada si? Ako ti može pomoći, vidim kokoš i jednu ovcu. Sad ti se snađi. Kokoš. Koga? Ti je Amro. Reci mi, ako mi ne kažeš! Koke mi treba, samo meni koke. To koka, ne. Ma? A traži me! Ma tražim te, ne nađem te, ne, stvari će mi sve umreti. Brate mili, gdje si? Aj, još 2 minute ima za naći te, i to. A bila sam tu u ćošku, vidi. Ti si bila? U ćošku. Tu ovako, gledaj. Da mi pokažem. Čekaj. Nazad. Tako, evo, tu sam cijelo vrijeme bila. Smotana... Sad ja sam. Smotana, 5 sati ti treba da me nađeš. Ajde sad ti. Ne, evo tu potići za jedno. Ma? Okej. Secret! A, to, secret formula. Našla sam secret formulu. To je rupa pored tebe. A, okej. Ma? Nije to moja rupa. Mili, je. Koliko rupa? Evo. Ajde, čekaj, nekako drugo. Hvala ti. 2 si mi je dao. 3. Jel misliš mi ti 1 po 1 ili? Okej, dosta mi je. Mora se čut zvuk. Pa barem sam tu mobitel. Imaš pravo. Okej, ljudi, znači ja se mislim baš treba sakrit. Ipak je velik gram. Dobro, Ne gledaj ti! Dobro. Idem ja na jedno mjesto poznato, što je iskreno i blizu jako. Idemo ovdje, može, da. Okej, ipak ne. Ovdje malo prerealno, a ovdje i... Okej, čekaj, što je ovdje još? Ti sam ja, ljudi.
Može. I šta ovdje? Znači poznato može biti jedno, znači jedan spužobo. Ali si baš sakriven ili? Unutra u kući. Kući. Nije u staklu. Znači nije od ove tu. Evo ga. Neće se gotovo pomakne. Kako sad nađe? Ćao. Hello. Leo. Ok, mi se nadamo da vas ovaj video sviđao. To je bilo to da epizode nazvala se sviđa i... Papa. Čekaj. Pause. Ok. Ćao, čao.